Danče, prva utakmica u drugom delu prvenstva, druge lige Istok. Protivnik jak, odbojkaški klub Dubočica iz Leskovca. Prva utakmica, prvi poraz. Nažalost. Kakvi su tvoji utisci celokupnog meča? Pa ja imam da kažem da smo mogli da odigramo bolje, da nismo dali sve od sebe, zato također nam pali jedan glavnih igrača, mislim, dobar igrač, srednji bloker, ali držali smo se, imali smo zamjenu koja se pokazala adekvatno, ok, ali eto, kao što sam rekla, nismo dali sve od sebe. Prva je utakmica, uvođenje u celo prvenstvo, tako da... Imali smo mesec dana pauze i trenirali smo, ali eto, imali smo neke probleme. Slavljene ste bile igračima i bit će bolje. Reci mi, kakva su ti očekivanja za dalje? Pa, utakmice, na nama je da treniramo, da radimo, da imamo sve od sebe na treninzima, to će sve se odrazi na utakmice. Imali smo sad odličnu publiku, kao što i uvek imamo, što nam je naša velika potpora, ali nadamo se da će i sledećeg vikenda u gostima isto biti dobro i da ćemo više pokazati nego danas. Dobro. Pomenula si treninge, kakva su ti očekivanja vezana za treninge? Pa, da li će biti bolje? Biće odlični kao i uvek. Dobro. I ako se vrate igračice koje nisu trenirale sve vreme od kraja prvog dela prvenstva, trebalo bi da bude bolje. Sledeće 13. kolo idete u Jagodinu, tako? Takođe jak protivnik. Pa jeste, ali mi smo prošle sezone ovde njih pobedile i one su dobre, ali mi smo tu utakmicu stvarno odlično odigrali i nadamo se da će to da bude tako i sledećeg vikenda. Nadamo se i držimo palčeve za nadalje i srećno na treninzima i na daljim utakmicama. Hvala puno. To that